Trenutno na teritoriji Pirota funkcionišu solarne elektrane ukupne snage oko 350 kW, kaže gradski energetski menadžer. Ima ih u domaćinstvima, imaju ih i privrednici, ali i javna preduzeća i škole. Povećanju korišćenja solarne energije u domaćinstvima doprinose i mere u ovoj oblasti koje sufinansiraju grad i država. Pre dve godine podržano je 15 domaćinstava za instaliranje solarnih postrojenja. Od tih 15 projekata trenutno su u funkciji 8, za ostalo očekujemo da u nekom doglednom vremenu i oni budu u funkciji. A po konkursu iz 2023. dodelili smo sredstva šestoro naših sugrađana, a jedna elektrana je u funkciji, za pet se očekuje puštanje u rad možda u toku leta do kraja godine. A mimo ovog konkursa gde mi dajemo subvenciju i neki naši sugrađani su iskoristili tu mogućnost i sopstvenih sredstava su finansirali, izgradili solarne elektrane, tako da imamo u ovom trenutku saznanja da je 8 naših sugrađana izgradilo elektrane, da su one u funkciji. Pored toga imamo i 8 privrednih subjekata koji su radili elektrane. Ovakva elektrana funkcioniše i na krovu zgrade komunalca. Do kraja godine očekuje se i na regionalnoj deponiji i crpnoj stanici u Berilovcu i te dve elektrane biće snage od po 150 kW, kaže Ivković. Solarna energija i dalje je novina u Srbiji, a početni problemi se prevazilaze. Pre dve godine, dve i po godine je donesen zakon, stvorena je zakonska regulativa. Očekivano je da kad se krenulo sa realizacijom te regulative i uopšte tih procesa, da se naiđe na neke problem je bio oko obračunavanja PDV-a, zatim oko obračunavanja akcize i vremenom se ti problemi menjaju, rešavaju, tako da očekujemo da svake godine taj sistem se usavršava, već u ovom trenutku znači možemo reći da je sistem funkcionalan i da imamo pozitivne efekte. Sve više domaćinstava sa solarnim postrojenjima na teritoriji cele Srbije. Pre svega smo u poslednjih godinu i po dana imali 7 puta veći broj kupaca i proizvođača, odnosno domaćinstava koji su širom Srbije ugradili solarne paneli. Država nastavlja sa podrškom građanima u ovoj oblasti. Subvencionisanje mera energetske efikasnosti nastavlja se i u Pirotu.